ovde ste opremili jako lepu prodavnicu koja je snabdevena neobičnim asortimanom, vrlo potrebni za domaćinstvo. Pa šta bi o tome možete reći ovako našim građanima? Pa kao što ste rekli, firma postoji preko 20 godina. Radili smo preko firme Špediciju 10 godina, 10 godina ugostiteljstvo. Odlučili smo sa suprugom, sinom, ćerkom da se oprobamo malo i u trgovini. Smatramo da je ovakav vid prodavnice imalo prodaje potreba Pirotu. Mogu da vam kažem da imamo preko 1000 artikala. Narednih nedelju dve planiramo da ubacimo bar još 500 artikala. Znači, najbolje je da ne nabrajam sad, stvarno su previše artikli, da navratite, da pogledate. U principu zasniva se na porodičnom malom biznisu, znači uključeni smo ja, sin, ćerka, supruga. Oni će tu biti prisutni svakodnevno, oni će raditi. Iz ponude da izdvojim, planiramo da ubacimo to što trenutno nemamo za nedelju dana. Kreće sezona zimnica, znači staklena ambalaža za zimnicu. Planiramo da proširimo na program ugostiteljstvo, znači komplet da ima za takozvanu horeku, taj potrošni inventar, što ja kažem. Tako da sve što ima ovde, a mislim da ima dovoljno, još uvijek nije kompletna ponuda. Planiramo to za 15 dana da se objedini sve, da zaokružimo priču. Tako da je to to za početak. Izvolite, dođite da pogledate, da vidimo, i vaše sugestije su uvek dobronamerne. Nadam se da ćete biti zadovoljni. Širit ćemo, kao što sam rekao, ponudu iz nedelje u nedelju. Svaki početak je težak, vidit ćemo. I samo da kažem na kraju da je ovo, znači, tih 1000 artikla što se nalazi trenutno u ovoj maloprodaji od jednog velikog dobavljača. Prva ruka je takozvana, znači uvoz iz 6 zemalja. Italija, Rumunija, Turska, Kina, Bugarska i Češka.